E, krenulo. E, treba. Ha? To, joj, gle. E, čekaj malo, začini. Slavno, ovo je slanina, da? Miki. Malo što ima jedan, šta? Malo. Dok Baja još nije video da ubacimo ove. Vika nema. Kušo, rastvori ovu kesu. Daj, ima vegeta. Opet vegeta. Vegeta nije slano. Vatra je spremna. Joj, gledaj ovo je. To. Malo vegete. Nije ništa slano. Malo mora da se... Ja ću da stavim te začine posljednje. E, Baja stavlja začine. Imaš moro liđe, imaš zrno i ona i... Pa de, Kušiću, daj te čaše za rakiju, bre, da se prekrstimo. Kaki začini u kupus idu i u kolenicu. Joj, čovjek, samo malo paprike. Ma kako? Kako ovo izgleda lepo, ej. Gluposti, gluposti, bre. Kupus, samo ovo i poriđeš kupus i skuješ. Tako je, tako je. Čekaj, će da soliš, nećeš. Daj, da stavim da začine malo. To.